Dame i gospodo narodni poslanici, ja postavljam pitanje ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću. Interesuje me kakvi su odnosi ministra Stefanovića sa direktorom policije generalom Vladimirom Rebićem. Ja sam bio na službenom putu kada je vršeno ovo prestrojavanje organizacione strukture policije. Ja sam pristalica one stare podele na resore, kad je ministar imao mogućnost direktnog nadzora u sve organizacione jedinice policije, direktno. A sada je došao u situaciju da sve može da radi preko direktora policije. I od toga kakvi su njihovi odnosi, zavisi da li će ministar biti dobro obavešten šta se dešava u njegovom resoru. Po nastupu ministra policije na ovoj sednici, ja bih zaključio da on uopšte nema kontakt sa generalom Rebićem, da uopšte ne razgovaraju, jer cela policija na svim nivoima rukovođenja i komandovanja zna za kriminalne radnje Rasima Ljajića, to je došlo do direktora policije generala Vladimira Rebića, i tu je stalo. Zbog čega? Valjda zbog njegovih loših odnosa sa ministrom Stefanovićem. Pošto ministar Stefanović o tome nije obavešten, on nije mogao da obavesti premijera Anu Brnabić, premijer Brnabić nije mogla da obavesti predsednika Republike Aleksandra Vučića. Ja samo tako mogu da objasnim njihovo neznanje nekih stvari koje se već godinama dešavaju, a o kojima je pre svega novopazarska javnost itekako dobro obaveštena. Mi smo videli sada, iako ja nisam imao nameru i nisam se ni mešao u izbore za Bošnjačko nacionalno veće, jednostavno to me ne interesuje, kao i svaki građanin ove zemlje, možda sam za nekoga malo navijao, a za drugog nisam, a možda sam i bio ravnodušan, ali u svakom slučaju je jedna stvar vrlo ovde simptomatična sa političkog aspekta. Rasim Ljajić je potpredsednik vlade i kao potpredsednik vlade on je sklopio predizbornu koaliciju sa Sulejmanom Ugljaninom oko formiranja rukovodećeg organa Bošnjačkog nacionalnog veća. Ovde Rasim Ljajić ima Socijaldemokratsku partiju koja služi za održavanje skupštinske većine i za pomalo mužu iz budžeta, a tamo ima Sandžačku demokratsku partiju. Znači, dve političke partije koje su često u raskoraku. Vidimo iz ponašanja ove njegove beogradske partije da oni imaju sasvim drugačiju poziciju u odnosu na Sulejmana Ugljanina, a vidimo iz ponašanja njegove Sandžačke demokratske partije da stvari u pogledu Rasima Ljajića stoje potpuno drugačije.